Kokoruš veličanstveni stvorio Igor Brakus. U isto vreme, na onom jednom jedinom procentu srpske teritorije, srpski seljaci su vredno radili na podizanju nataliteta, ni ne sluteći da im je za ostvarenje tog cilja bila potrebna žena. Cela Srbija jednoga dana bit će galaksija. Deder Milojko, pusti me više sa tim patriotskim gluparijama. Svima će nam to jednog dana doći glave. Da ti naspem mučenicu. Lično sam je napravio od trulih jabuka. Živane, ne možemo 500 godina sedeti i čekati da se nešto promeni. Moramo krenuti u akciju. Idi begaj, ti si bre bolestan čovjek. Ti bi da udariš sam na Otomansku imperiju. Znaš koliko oni alkohola bre mogu da proizvedu u poređenju sa mnom. To je bre nonsens, Milojko. Prave, iskrene i časne revolucije su uvek zahtevale žrtve. Ako ti ne želiš da padneš za otadžbinu, ima ko želi. Ja mogu uvek da padnem. E sad, da li za otadžbinu ili od mučenice? Još me ismevaš, ti, bedni stvore. Ja možda jesam bedan i nikakav, ali sam bio u Mijanmaru. A ti nikad nisi kročio van ovog besmisla u kojem živimo. Shvataš li, Živane, da ako ja odem, ovde više neće biti nikoga da se suprotstavi Turcima. Moramo podhitno produžiti lozu. E, ta ti je za medalju. Evo loza, sveže prepečena od jutros. Beži bre, alkoholičar. Nemoj da se vređamo. Ispekao sam jaje. Daj da se ruča Hadži Tasiću. Ma ne, pogledajte, ispekao sam ga na koprivu. Hadži Tasiću, molim te, podigni gaći i haljinu. Razumem. Ima li Turaka na vidiku? Nisam nikoga video, samo jednog konjanika bez glave. Jovica Bugarski, veliki ratnik, da nam je privoleti ga na našu stranu. Čuo sam da voli da popije. Mogu ja da pokušam. Ti ćeš da pokušaš. Ne izlaziš iz tog tvog brloga, Živane. Opijaš se po ceo dan. Šta drugo da radim, majke ti? Ovde smo sami ko 3 kišne gliste, a ne pada kiša. Žena ne ide na puškomet. Moram da pijem. Dušu da razbijem. Čika Milojko, čika Živane, evo ide starac Bekan od 1000 leta. Ho, zdravo sinovci Srbi. Zdravo starče Bekana od 1000 leta. Donosim vam loše vesti. A kad si dobru vest doneo, drtino matora baksuzna. Milojko, smiri deder ovog pijanca. Ja pijan? Mislim, stvarno. Smiri se, Živane. Reci, starče Bekane od 1000 leta, koje nam to loše vesti donosiš? Princeza Jevrema od Montenegra, što se Turci oteli. Ona je meni baš simpatična. Fufica crnogorska. Umuknite, izrodi. Jevrema je moja nikada ostvarena ljubav. Reš se. Nisam znao, batice. Nikada je nisam ugledao, ali sam čuo priče o njoj. Jednoga dana bit će moja. Bolje da ne bude, Milojko. Potpuno je jalova. Kao gibanica. Ne mogu da verujem. Moja jedina nada da imam potomstvo. Šta je to jalova? Jel to ribizla? Ne prva ni poslednja. Možda je taslačeš do mile volje, inače padne kmečanje. Nemate ni srca ni duše. Turski sultan Kokoruš veličanstveni je drži zatočenu protiv njene volje. Moram je osloboditi. Sti kršten? Jesam, u Voždovačkoj crkvi, dok nam nisu oteli Voždovac. Mislio sam figurativno. Turaka ima kukusih pasa. Bolje mučenicu da ti naspa. Ja sada idem. Dajte mi 2 sirove, krvave ovce i paketić rotkvica. Tvoje usluge su sve skuplje, starče Bekane od 1000 leta. Evo ti, najedi se, na.
Hvala i živi bili. Odeo mi čika beka novčice. Vratit će ih, Hadži Tasiću, vratit će ih. A onda, kao grom iz vedra neba, pojavila se najlepša žena ikada koja se mogla pojaviti u bilo čemu o čemu sada trenutno pripovedam. Zdravo, dečaci. Je li ovo Turska? Milojko, šta je bre ovo, sunce ti poljubim? Žena. Najlepša žena koju sam ikada video. Dobro je. Mislio sam da mi je rakija spržila mozak. Zdravo, teto, ja sam Hadži Tasić. Beži bre, Hadži Tasiću. Dobar vam dan. Nije ovo Turska. Ovo je Srbija. Mi smo Srbi. Jeste, mi smo Srbi, iako možda ne ličimo, ali to je trenutna situacija. Ja sam čula da svi Srbi mogu ispod jedne šljive da stanu. Ja bocu prvoklasne, sad ću da donesem, pa da stavimo ispod flaša. Odmah dođe. Mi, gospođice... Jevrosima. Mi, gospođice Jevrosima, posjedujemo onaj jedini procenat teritorije koji ne pripada Turcima. Hrabri smo, nepokolebljivi i neustrašivi. To je tako lepo. Ja sam putnica namirnica. Imate li kupaće vode? Da, tu je, odmah pored vas. Izvolite se osvežiti. Lepo. Doneo sam flajku. Je li bogati, Milojko? Jel se tu ova gola skinula ili sam ja dehidrirao? Gola? Ko od majke rođena? Čika Milojko, čika Živane, ova teta ima ovo isto što i krava ima. Dolazak prelepe Jevrosime nije prošao neopaženo ni u Turskom carstvu. Sultan Faraon, Kokoruš veličanstveni, je kovao planove kako da se dokopa najvećeg ratnog plena u životu, najlepše Srpkinje.